sluha bez ili ti bez sluha. A muka je njegova išla pored duha jer mu je stomak bio pun bruha. I žilala mu ruka jer je bila puna cure i noga mufa. I onda je došao majniga Tokio i rekao je all for tea. Jo, čavo ili aj sniga deze, zašto je ovaj dan baš bez veze? Ja sam rekao zato što je vreme malo tmurno, uzao sam ledi u peć ga gurno, da se ispeče i neko pecivo još veće. I jedan jogurt, da ne bude nikakvih propusta, ja sam se postarao da bude dobra meza. Otišli smo onda i seli na ser kneza i gledali smo ribe koje su prolazile tuda. Da startujem ja, tada nisam imao muda, zato sam odlučio da ih samo gledam kako prolaze pored mene. Prolazile su pored mene mnogo lepih mlade žene. Oh, kakva je ovo rečenica, nema veze, zato sam kupio jedna pečenica da strpam je u sendvič. A onda je došao i neki sendvič i rekao je... Jeli bre ti me, šta ti radiš tu? Ja sam mu rekao, na vokme slušam gru. Onda je došao gangster Zephyr i rekao je, hajmo komplet na kefir. Je, maniga Zephyr. I otišli kod Zephyra i napili se kefira. Onda je došla i nečija sekira. Rekao, gde si sekiro, nemoj da se sekiraš. A on je rekla, nemoj da me diraš, rekao neću, dobro ako si nisi raspoložena. Ona je rekla da nije baš obrazložena. Ja sam joj rekao, ne brini ništa, sve će biti bolje, ma sve su to droge, šta su uopšte kači s njima kada stiže zima, bolje kupi neke jatne i novu garderobu, zajebi ti i Dužmana i Miloševića slobu. Jer politika je sranje, ja ne volim je ni više ni manje i ne volim ništa ja zato što sve mrzim i zato se trzam na razne stvari se cimam jer moram da imam ja jedno 10 dinara, to je nešto malo para da kupim si cigara preko reda jer me puštaju zato što sam popularan. Jebem ti Grkljan, dobar dan. Jebem ti Grkljan. Jebem ti Grkljan, dobar dan. Mika Špiljak je uzeo šiljak i udario ženu u potiljak. Ona mu je rekla da je manijak, jer sa šiljka je otpao opiljak. Ona je tad spremila dobar podvarak. Onda je ta spremila dobar podvarak. Na hrani će svire kad mu bude bio uranak. Jer ja sam majsa, zovu me Čala. Imam svoja dva i čarna oka plava. Ne znam samo da li je san ili jala. Puši se trava tek u Dunavi Sava. A mene više čoveče ne boli glava. Jer miriše strava Frankova kava. Pa ovo je sad našeg promocija dela. Svi kažu da smo dva momka vesela. Selam kobasi tamo ta dela. Došao je on za najvećega sela. Rekla mi je jedna riba debela da joj lupim šamar i ispala joj sreva. U tome trenutku zvala me je Keva. Ajde kući čavo ti luda glavo, u pomoć stiže Timbeli. Uhvatila ga Zorka, sad si mali Timbe ti najebao čvorka. Zašto se Timbe tu isprljela rolka i zašto je Zorka znala igru polka? Ja sam bio zbunjen takvim događajem jer tako ružan ples ja ne poznajem. Već se kajem što dopuštam to, naišao je Tokio i rekao nam jo. Mika Špiljak je uzeo šiljak i udario ženu u potiljak. Read my lips, slušaj me sada. On my doors, knocking my baba. Ovo je moja taktika, she built my glass to Afrika. Kakašljam, leka masalam. Dam diri dam diri diri dam dam. Leka masalam, leka masalam. Jedan, dva, tri. Ja
sam tada rekao, ajde idemo svi, idemo u kafe bar ili da čupamo čvar nekoj ženi, da vidiš kako se paši, jebe meni taj dan, bio sam stond, onda sam uzeo i zapalio 57, da, mogo sam samo tako da gledam, nisam ništa drugo mogo da uradim, jer ja sam bio tada još uvek mlad i nisam imao godina dosta, ja sam otišao i viko sam dosta, ljudi, ne tusite te babe, oni su rekli ne daju nam leba za džabe, ali babe su uvek bile cool, ja sam ih nazvao i rekao sam ajmo na žur, yeah. Timbe je ta došao i počeo da viče, ajde momci kući, nema više nikakve priče, sa mnom nema razgovora više, da vam ne bi ja razlupo glavu i rekao tiše, nemojte vikati tu jer treba ja da spavam, i boli me glava, sutra trebam ja na posao ići, večeras moraju da se gledaju pornići. Timbe je ušao u svoj lepi stan, rekao je ajde sad ću pičke da vam dam. Nisam im to večeri dao ja pičke, zato što su oni ispali velike pičke, nisu htjeli da mi kupe vruća leba u pekari, a ja sam im rekao uvatite me vi za kari, kao del kari ubadao sam trojke i pisao sam skokove, rampe i ostale brojke, statistike moje uvek su bile dobre, zato su me stalno napadale kobre i htjele su da me ujedu, da me otruju, ali ja im nisam nikad dao, zato sam uvek njima otrov krao i trpao u bočice male i onda sam prodavao za pare male, ja sam se prodao za 100 maraka, kupio sam za te pare kilo čvaraka i jeo sam kući sam, nisam teo ni čavu da pozovem da to sve podeli sa mnom, yeah. A onda je došla keva, rekao sine pa zovi neke drugove, zašto sam jedeš tolke čvarke, ja sam kevo rekao to su bile moje sopstvene marke što sam ja potrošio, ja sam ih lično zaradio, jeli. Nije lako kad te napadaju kobre, dajem ti uzimaš otrov, jer nije lako kad te napadaju kobre, dajem ti uzimaš otrov i da trpaš u mali otvor i onda sve to da nosiš na pijacu, da se maltretira sa svim onim likovima koji imaju i služe se raznim trikovima da te prevare, da ti zakinu na meri. E molim te čoveče, više ne seri, već idi kući radi nešto pametnije, da bi se osjećao malčice sretnije, ti uzmi i reci ovako, kad si srećan lupi tada dlan od dlan, oh, oh. Kad si srećan lupi tada dlan od dlan, oh, oh. Kad si srećan i kad želi s drugim deli sreću tu, kad si srećan lupi tada dlan od dlan, yeah, yeah. Lupo dlan od dlani, prolazili danovi, onda su mene polako zabolali dlanovi, onda sam udarao nogama o pod, a onda sam stavio i brodski pod kući, yeah. A novi vodovod je rekao ice, a onda je ušao i spice, ali rekao je Spice, gde si bre Timbe, treba da radim neke nove pesme, ali ne znam da li smem bez tebe, rekao radi, uzovi onog Ferisa da ti gostuje, samo nemoj više, nemoj molim te ne kradi, jer uvatit će te Murija i onda sledi ti Robija i vode te u stanicu i uvode u Maricu i pitaju te onda razna pitanja tipa ej Paco, što si flaše baco, pa moraš da kažeš da je sve to bilo zbog piće i da ti je žao mladić jer je bio dobar kopanja, izbjegavao je sranje. Yeah. Da, da. Pa.